ja sam ošao, trebao ići na, znaš, ono, od ozdo tur neki šlauf. Šta? Išao kod doktora, pa turne ti dol šlauf neki, šta ja znam. Popio. Gdje dol, u Guzicu, jel? Pa u Guzicu, tako je. I, ali gledaj ovo, ja nisam skonto doktora kada je rekao, ja sam samo trebao jedan dan pit neku vodu da me sve išćera iz mene. Ja njega nisam skužio, ja sam 8 dana pio tu vodu. Ja sam se razgulio serući, u mene voda ide iz mene. Jebe, ja sam takav malava, slušaj šta će biti. Ja sam, voda ide iz mene, 8. dan odem kod doktora, sve me boli. Kaže, gdje lež, kud sada ležem, kaže, gdje na kuk, ja gledam, cura fina, gledam u mene, mene sram. Biće boli, ma ne boli, guraj gdje huš. On je mene napumpo. Napumpo, više ma boli. Kaže, smir se da ja vidim. On je mene pregledao, napumpo me, kaže, haj, kao da prnemo. Kako ću prnti taj šlauf u meni, jebem ti tamo njemu na anu, ja povilenio. Vadi to iz mene. On je u mene to turno jedno metar i pol te u šlaufa, da mi sve pregleda unutra. Aj, Ja sam prdio iz Bihaća, takve malaha do velike kladuše, nisam prestaju prdi. Mene moj brat vozi, kaže, pa de ljudno, zaustavi se više, ljudno, ne mere, iz mene sve ispadne. Ja sam i, nemoj, otkažem, 8 dana po Belaju sam to pio, nisam trebao nego jedan dan. Pa rušto zgledao hajvan u jedan. Pa kad sam hajvan, eto, šta bi? Čovjek ti rekao, ne popij danas, sutra dođeš da guramo, a taj šlauf u tebe, ti 8 dana patio. 8 dana ja sam to pio, uništio život sebe. Ja mi, ja sad imam neki osjećaj, nekad mi dođe da uzmem, nađem kakav šlauf. Da? Da ga gurnem na silu. Tad će mi dođe da se razvalim, jebem ti više i posao i sve. Oj, da ja zarinem. Aj, majko!